od prošle nedelje. E, bila je spljoštena ko slepačka pogača. Ko da je sprem mesečine pečena. Koliko će odskakati od zemlje, od one njene pakosti, samo kad je vidi. Ha, veštija ona jedna debela. Hvala, slatka. Tako, baš ću vas nešto priupitati, pa ma se vi odmah ljutili na mene. Kako bi bilo da dođem na jedno pola dana pa da vi mene lepo naučite kako vi to pravite one vaše čuvene buter krofne? Đavo bi sam znao, mene nikako da pođu za rukom, a šta sve nisam radila pa ne valja. Taman te, pa nije to baš tako. Ne šalim se, verujte, koliko sam se samo puta sita naplakala zbog njim, verujte, što mi moj suprug zamera, što ne umem tako lepo kao vi. I da znate, slatka moja, da sam ukazala, pa ma se vi sada oma naljutili ovde na mene. A ti što si rekao mu ja uzeo mene? Što nisi uzeo gospoja Sidu kad ti je tako za srce prirasla? Eto, ona je lepša od mene. Aj, deblja! Valjda puter krofne, teli ste reći. Žuže, nosi to! To da, buter krofne, đavo ušao u nji. I... Samo tako ću vam pokazati. Ako i vi mene naučite kako se pravi onaj melšpajs što se zove saće od zolje od kvasca. Jer ste vi u tome, moram priznati, pravi. Zato treba imati dobrog učitelja, a ja sam ga, Boga mi, imala. Moja pokojna mama, Bog da je dušu prosti. Ta nije bilo toga testa niti melšpajza što ga ona nije znala zgotoviti. Kad ona napravi ono saće od zolje sa kvascom, ta mogla je i samog cara poslužiti. Pa kako je mene moja mati naučila? E, tako ja sad učim i moju Melaniju. Verujem, slatka, moja Juca tako isto. Zna vam ta svašta. Samo je dare da vidi kako se nešto gotovi. Odmah ona rano moja trči kući pa proba. Ima jednu knjigu, punu ispisanu, lepe korice i piše na njoj poesije. Što je kupio za spomen na prezent gospodin Šandor Jurat iz Kikinde. Nema ništa rukovano, sve prazni listovi. A ona, slatko dete moje, sela pa zapisala sve sosove, čušpajze i melšpajze kako se pravidu. Sve izlenjirala i ispisala. Piše, slatko dete moje, ko kancelarist kakav.